Ćao drugari! Ćao drugari! Drugari, došli smo u jedan super Park! I ovdje su najveći, najopasniji tobogani koje ste ikada u svom životu vidjeli. Ja sam se prepala. Prvo nisam smjela da se spustim, na kraju sam skupila hrabrost. Ali za Taru to ne predstavlja problem. Tara, jesi se ti spustila? Da. Koliko puta? Puno puta. Puno puta. Hoćemo da ih pokažemo drugarima? Da. Hajdemo, krenimo! Drugari, da biste se popeli na ovaj tobogan, treba da se popnete uz ove ogromne stepenice. Sada ću da vam pokažem kako sve to izgleda. Zaista je teško. Meni to ide jako sporo, ali zato se Tarica snalazi vrlo vešto na ovom toboganu. Tara, jesi se popela? Da! Ćemo da vidimo kakav je pogled odozgo. Da! Drugari, pogledajte samo koja je to visina. Hoćeš sa malim toboganom da počneš? Gde ćeš? Tu? Da! Dečak ipak hoće. Otišao je i sada je Tarin red. Hajde Tara, da li smeš? Da vidimo drugari, da li je Tara neustrašiva kao što izgleda. Kreni! Ode! Sada je moj red. Ja nisam smela da se spustim. Ostala sam da čekam Taru ovdje gore i sad je čekam ovdje da pokušam možda da se spustim na neki malo manji tobogan. Ipak nisam dovoljno hrabra kao Tara. I evo stiže nam Tarica. Tobogan! Na veći tobogan, drugari. Vidite kako ovo delo je strašno. S jedne strane imamo veći, a sa druge strane imamo malo manji. Hajde da vidimo. Prvo ja! A to ne. Tara, gdje ideš? Glave! Na koji ćeš sad? Na najveći! Tara ide na najveći, ja ću je ipak sačekati dole. A Dami za to vrijeme uživa sa vakom i ručka svoju plaznicu. Čekamo drugari Taru da siđe sa najvećeg tobogana. Da vidimo da li ide naša Tarica. Tarice, ajde Tara! Ajde Tara! A gdje si ti? Odakle dolaziš? Šta si me prevarila? Odakle si došla? Od drugog tobogana. Od drugog tobogana, pa ja te čekam ovdje. Tara, Molim. a da li si se penjala na ovo ovdje što ima za penjanje? Dođi da probaš. Dođi, Tara. Ne, ovdje. A drugari, došli smo do dela za najhrabrije. Če da probaš, Tarice? Da! Nisi ni pošla, već si se srušila. Drži se, čvrsto se drži. Nema odustajanja. Tara. Ajde, siđi dole, Tara, siđi dole. Drugari, Tara se ne plaši, ali ja se plašim. Nazad, Tara, rikvrt. Ali Tara ne odustaje. Upravo mi je pobegla. Upravo mi je pobegla da proba ovdje opet da se penje. Ja mislim da je ovo dovoljno. Šta vi mislite, drugari? Ovo je previsoko. Silazi dole. Ne! Silazi dole, rekla sam odmah, Tara. Ajde. Joj, drugari, ja se mnogo plašim. Moja mama će se sad popeti. Ajde da vidimo kako. Kako da siđem? Lepo, kada siđi? Ne znam kako. A, drugari, ovo uopšte nije jednostavno. Tara, vraćaj se, kako sam ti spraviš? Drugari, Tara mi je pobegla. Ne, vidim je. Moram da je uhvatim pre nego što napravi neku glupost. Otišla je u ovom pravcu, nije valjda ušla. Da li je ona unutra? Vidim je s druge strane, uhvatit ću je. Vidim tu malu glavicu i dalje nastavlja da mi beži. Da li je opet ušla u tunel? Drugari, Tara je danas nemoguća. Ja nju ne mogu da uhvatim. Mislim da ako je stignem da ću je vezati lisicama.
Tara, šta radiš tu, Tara? Ušla sam u jedan tunel. Gde si išla? Kroz jedan tunel. U tunel, šta je bilo u tom tunelu? Ništa. Ništa. Da. Oh, opet pobeže ovo dete. Gde li sada ide? Oh, ma neće se valjda ona tu popeti. Tara, nećeš valjda? Hoću. Ja mislim da ti ovdje ne možeš da se popneš, jel da? Hoću. Jo, ne, drugari, ušla je u mrežu. Kako ja sada da dođem do nje? Ovo je prava paukova mreža. Drugari, ona je našla taktiku, ali ja mislim da dalje od ovog ne može. Da li može dalje od ovoga? Šta vi mislite? Ja mislim da ne. Ipak je ovo previsoko za njenu visinu. Drugari, ja dok sam se okrenula da vidim šta radi Dami, Tarica gore. Tara, ko ti je pomogao? Tara, reci nam istinu. Neka devojčica. Neka devojčica? Da. Drugari, samo se nadam da se neće popeti i na sljedeći nivo, zato što je zaista visoko. Siđem. Hoćeš da siđeš? Da. Haha, prank! Ajde, siđi ako možeš. Ne mogu. Haha, drugari, odlična ideja. Tara će ostati ovdje zarobljena, a ne može da siđe. Šta ćeš sad? Šta je bilo? Bojiš se visine. Bojiš se visine? Drugari, Tara se penjala na ovaj tobogan i nije se bojala visine, a sad se odjednom boji visine. Šta vi mislite, da li je folirant? Zato što samo mrda. Puno se mrda, ajde pomoći ću ti. Ali moraš da me slušaš, jel obećavaš? Da. Sigurno? 100%? Da. Ajde da siđemo. Tara mi je upravo obećala da će da me sluša, a pogledajte gde sam je pronašla. Ali ja mislim da je opasno. A šta vi mislite, drugari? Da siđem. I evo, Tarica nam je bezbedno sišla. Tara, Molim. okreni se da te pitamo nešto, drugari. Te nam malo, šta ti se ovdje najviše dopada? Ovo. To? Zašto? Da li je opasno, da li je strašno, kako je? Da li je velika? Šta je? Da li je velika? Zato što je veliko, ali strašno? Nije. A je li opasno? Nije. Oh Bože, idem da zgrabim moju Taricu da je vodim. Ne. Za Taru, drugari, ne trebaju stepenice, za Taru nema prepreke, Tara svuda stigne. A da vidimo gde nas sada to vodi ta mala nevaljalica. Da vidimo kako Tara vežba, drugari. Gdje Tara, kreni! Levo, desno, samo nemoj da se razbiješ, okej? Okej. Nisam ni pala. Jeste vidjeli druga? Nisam ni pala. Pa bravo, pravi si šampion. Pa ćemo da imamo šta dalje ima. Vidjela sam nešto interesantno. Šta? Nešto što je baš za moj uzrast. Hajde da ti pokažem. Šta radiš, Tara? Vrtim se. Vrtiš se. Hajde da ti se ne zavrti u glavi, molim te. Nema veze. I evo, drugari, ovdje se skupilo neko sjajno društvo mojih godina i mislim da je ovo najbolja igračka za moj uzrast. Klackalica, ali trohraka klackalica. Ja mislim da to meni najviše odgovara. Za razliku od moje Tarice koja voli samo da se penje na neke velike igračke. Tara, Molim. da li si znala za jednu legendu? Ona glasi: ko prođe ispod duge, naći će blago. Jesi to znala? Ne. Nisi? A znaš šta sam ja vidjela? Šta? Dugu. Da li misliš ako prođemo ispod duge da ćemo naći blago? Da. Hajde da vidimo, da li znaš da je duga? Mi smo našli pravu dugu. Hajde da vidimo da li je tačno da se ispod duge blago krije. Pogledajte, drugari, samo ovu slatkoću. Ovi ljudi koriste ovu dugu kao gol da igraju fudbal. Možda ni ne znaju da ako prođu ispod naći će blago. Si našla blago? Da. Gde je? Tamo. Moramo proći ispod duge, Tara. Drugari, prolazimo ispod duge. Ne, pa ovo je samo livada. Gde je blago, Tara? Ne znam. Kako ne zna? Neko je ukrao blago. Da, verovatno je neko prošao pre nas i uzeo blago. Ne. Hvala što ste gledali naš video, drugari. Vidimo se opet, čao, ne zaboravite like i subscribe. I nadamo se da ste uživali.